I dok se prema pisanju pojedinih medija kupus na beogradskim pijacama prodaje po ceni od 80 dinara po kilogramu, u Obrenovcu je cena znatno niža. 35 dinara jedan je od najprodavanijih, srpski melez. Zorica kaže da su pre 5 godina mušterije ostavljale po 100 kilograma za zimu. Danas jedva da toliko proda za dan. Nema 100, 150 kila, to je maksimum da se proda kupus. Jezda još je rano, nije sezona, ali... A koliko ljudi najčešće kupuju? Koliko kilograma? Pa 20-30 kila, to maksimum, 50, to je vrh. Jel se ljudi cenkaju, jel traže za jeftinije? Njima znači 5 dinara jeftinije, verujte mi. A ne da čak kažeš 30 dinara. Mada i dalje niska cena je viša u odnosu na prošlu godinu, kada se kupus prodavao za 15 dinara po kilogramu. Suša je ove godine povećala cenu. Ova godina je bila veoma nezgodna što se tiče sađenja. Znalo se da se posadi hektar kupusa i sutradan kad treba se zaliva, on je propao. I na Obrenovačkoj pijaci ovo je jedna od najprodavanijih namirnica i ovde košta od 29 do 45 dinara po kilogramu. Koja je ovo vrsta? Potomak, dobar, jedan od najboljih kupusa do sada. Prevazišao i melez, melez je bio, ja sam ga dugo godina sadjala, ovaj bolj tanku lisku, mali koren i u kiseljenju dobar bude, neće da brzo trule i tako, super. Za pripremu ove namirnice za zimu iskusne domaćice kažu da je još rano. Tamo početkom novembra se stavlja prijeći. Izvrtimo najkoren unutra, napunim soli. Kad sve to složim i opet odozgo soli 3 dana da sedi tako, 4. dan naspem vodu i... To je to? To je to. Pa ne stavljam puno, 50 kila. Pa ove godine jedno 60 kila, nas ima 6. Cena 30, 35, 40 dinara? 40 dinara i 30 kad na više se uzme. Je to mnogo? Pa nije. Da ti kažem, nije mnogo i mora i oni ljudi da rade i da nešto zarade. Iskusni prodavci će vam otkriti još jednu tajnu dobrog kiselog kupusa. Kupus treba da ostoji od 5 do 10 dana kad se oseče. Zbog čega? Tako da bi malo zavele liske i da bi se za sarmu bile bolje. Onda budu lepe liske, lepo se savijaju i mekane. Znači ne pucaju liske. Prodavci za svoje mušterije imaju još jedan savet, da nabavku kupusa obave što pre, jer će zbog nešto manje ponude cena kupusa najverovatnije ove sezone rasti.